ostaje nam to što se volimo. Velika turneja, veliki koncerti. Đorđe Balašević u Sava centru. Imao bi ja šta god kasti, bilo bi tu da se masti. 30. decembar, 3. 4. i 5. januar. Šta si kazao? Prodaja karata u objektu B Sava centra. Uhvatite red na vreme. E baš hvala. Malo mame, malo čerke. U Sava centru, 30. decembra, 3. 4. i 5. januara. Ostaje nam to što se volimo. Mi i Đorđe Balašević. Njak si mi kazao. Priroda se potrudila da bude kvalitetna. Planinska voda se potrudila da bude zdrava. Kuvari su se potrudili da bude ukusna. Vi ne treba da se trudite. Treba samo da uživate. U Zlatiborskoj pastrmci, ostalim zlatiborskim specijalitetima i prijatnom ambijentu nacionalne kuće Simex. Dobrodošli u Ljubiš. Dobrodošli u Simex. 031 801 113. Kod nas na ćošku sve miriše na svež, zdravo i dobro pečeno. Kod nas na ćošku sve se lepo pakuje da bude odnešeno. Kod nas na ćošku svi misle na vas. Lepo rečeno. Mesara na ćošku nudi sveže meso, ali ga i peče po istoj ceni. Mesara na ćošku na adresu dostavlja muškarcu ili ženi. Mesara na ćošku kvalitetna i povoljna. Blago meni. Na ćošku kola srpskih sestara i Atanasija Greckog. Mesara i pečenjara u jednom i po istoj ceni. 021 654 0044. Najukusniji je na ćošku.